Izašao sam iz šupe i on čeka, čeka, jedan žuti, žuti čeka, vreba, vreba. I sad ćemo morati da mu damo jedno parče. Jedno parče salame. Što će njemu da bude jako, jako značajno. Sad ćemo to da uradimo. Dosta je nepoverljiv. Dosta je nepoverljiv, pa ću morati polako. Dođi, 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 kucao. Dođi. Ap, ap, ap. Da li će da prihvati, šta mislite? Mislim da će da prihvati obrok. Prihvata obrok i polako se povlači. Prihvata obrok i povlači se lagano, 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 ali jede. Što je dobro. Prijatno, prijatno mu bilo, dobit će još jedno parče i to je to. I onda će biti uspostavljeno neko poverenje među mene i njega. Sad je plašljiv i poprilično je udaljen. Dosta je udaljen od mene. Vidite. Dosta je udaljen, ali polako. Polako uspostavit ćemo kontakt. Ja i on. Opet ga zovem. Ap, ap, ap. Evo ga ide. Plašljiv, ali ide. Njame, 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 njame. Njame, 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 njame. Njam, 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 njam. Mislim da je dosta, dosta, dosta jak. Pa ne izgleda ni loše, ali dobro. Kontakt je uspostavljen. Dođi, dođi vam, dođi, dođi. Dođi, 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 dođi. Ap, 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 dođi. Dođi da vidimo da li si jak, dođi. To vam je to. Toliko iz Valjeva, krug bolnički, napušten. Čujemo se, vidimo se. Još jednom pozdrav, pozdrav. Pozdrav za sve. Zapratite ovaj kanal, meni znači, ne košta, a može mnogo da pomogne. Vidite kako ovaj žućko, žućko polako prilazi, oprezno, ali mi prilazi. To je to. A mi prilazi sigurno. Gde si jaki, gde si jaki, gde si jaki, gde si jaki? Dođi, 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 dođi. Pozdrav, još jednom kažem pozdrav.